Jedino udruženje radio stanica u našoj zemlji, RAB Srbija, po 14. put okupilo je medijske profesionalce iz zemlje i regiona. Ove jeseni su vlasnici i direktori ukupno 129 radio stanica, kao i urednici, novinari, voditelji, dizajneri zvuka, imali priliku da čuju šta je to novo u radio industriji i koje izmene u medijskoj strategiji priprema radna grupa. Mi smo prvo videli i dobro izanalizirali šta je sve bio problem u prethodnom periodu. Pa smo onda primetili mnogo nedostataka koje su bile vezane za projektno finansiranje. Tu su ideje da se konkursi ne objavljuju u oktobru mesecu, nego upravo na početku godine i da se lokalna samouprava obaveže za to. Bilo je mnogo ideje i oko toga da se obaveže sa nekim postotkom, recimo 1%, 2% da mora da se odvoji za medije. Ono što je jako važno, to je digitalizacija. Digitalizacija tek prestoji radiju i pripremamo se za to. Nova medijska strategija bi morala da da odgovor na vreme u kom se nalazimo i pogotovo na digitalno okruženje. Medijska strategija Srbije mora da odgovor na sve češće bezobrazluk je primitivizam, neodgovorno ponašanje kako pojedinaca u nastupima, a navodno su predstavnici građana, pa sve do urednika, direktora i ljudi koji kreiraju programske šeme. Kada ovo kažem, naravno da mislim na razne vrste reality programa i naravno da mislim na ovu čuvenu rečenicu Andy Warhola kada je rekao svako će imati u svom životu trenutak od svojih 5 minuta slave. Na nesreću 5 minuta slave ovih, ne znam kako da ih nazovem, učesnika svega toga traje suviše dugo. Predsednik najvećeg udruženja regionalnih televizija u Srbiji, Miroslav Paunović, istakao je važnost prilagođavanja novinama, ali i upozorio da se mediji u Srbiji sporo kreću na tom putu. Mnoge revolucije su potpuno promenile svet. Najprije bila industrijska revolucija, onda je bila kompjuterska revolucija, a onda je bila revolucija koja je bila vezana isključivo za informatiku. Sljedeća revolucija koja će se dogoditi svuda u svetu jeste revolucija veštačke inteligencije. Ono što je jako važno treba reći da u ovom okruženju, trenutno kako funkcionišu radio i TV stanice, čini mi se da se nisu prilagodile dovoljno informatičkom i digitalnom svetu. Kad to kažem, mislim na nekoliko stvari. Toliko se, kažem, brzo svet menja, ali promene u Srbiji u tom nekom informativnom i medijskom smislu ne odražavaju se na način i brzinom kako to zahteva savremeni svet. U toku ovog trodnevnog seminara bilo je reči i o poštovanju principa ravnopravnosti i tolerancije u medijima, gde je za novinare i novinarke predstavljen priručnik o tome kako izveštavati kada je reč o osetljivim grupama i temama. Pokazalo se da često novinari, novinarki, urednici i urednice ne poznaju dovoljno antidiskriminacione propise, koji u krajnjem slučaju jesu novijeg datuma, 2009. godine donet zakon o zabrani diskriminacije, i da u ovom smislu treba da im pomognemo da izveštavanje prilagode, naravno, i tom i svim medijskim zakonima koji takođe eksplicitno zabranjuju diskriminaciju. Podršku u borbi za ravnopravnost i poštovanje različitosti pruža i šef misije OEBS-a u Srbiji, Andrea Orizio, koji je Italijan i koji je ukazao na važnost uzimanja primera iz drugih zemalja. Za 20 godina koliko se bavim politikom, situacija u Italiji se drastično promenila. Rodno-senzitivni jezik je na najvišem nivou. Italija bi mogla biti uzor Srbiji kada je reč o poštovanju različitosti. Ključna reč u ovoj borbi je zajedništvo, jer državne institucije ne mogu da obave svoj posao bez učešća kako nacionalnih, tako i lokalnih medija. Ovo je prvi put da su poverenica za zaštitu ravnopravnosti i šef misije OEBS-a u Srbiji imali sastanak sa predstavnicima radio stanica. Ono što je glavni zaključak je to da na svim nivoima društva mora da se promeni svest i da je učešće svakog pojedinca važno za razvoj države.